Običaj kada su mladi ljudi kod nas u studiju, u gostima, da kažemo onu poznatu rečenicu. Čik da neko kaže da mladi ne rade ništa. Naravno, predstavnici Klub 018 su ovde sa nama u studiju i Robert će ih predstaviti. Naravno, mladi nam uvek donose neke sjajne informacije. Sa nama su Salin, zatim Sanja, Zorana, Tamara i Luka. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Bolje vas našli. Dobar dan, dobrodošli. Izvolite, pričajte šta ste opet vi to lepo smislili, ali pre svega da napravimo jedan blagi osvrt na ono šta se sve dešavalo, jednu malu retrospektivu. Zadnji puta kad smo bili kod vas. Da, ali su sigurno sve lepe stvari. Jesu. Zadnji puta kad smo bili kod vas, te smo bili domaćini mladima iz 7 zemalja. Sećate se, bila to jedna lepa priča podržana od strane programa Mladi u akciji. Sa našim partnerima koji su tad bili s nama u studiju, Sehatom iz Turske i Đokom iz Makedonije. I devojka iz Bugarske je bila, da. Doduš, ona nije bila sa nama u kasnijim projektima, ali u septembru smo bili gosti kod Đokom Kavadarcima, tamo smo radili trening Želim da budem zvezda, želim da budem volonter. O čemu može Tamara malo kasnije da kaže neku reč. Potom smo sad pre nekih 8-9 dana se vratili iz Turske, gde su nam domaćini bili Sehat i njegova ekipa. Šta nam rade prijatelji? Jao, divni su, znači toliko su bili gostoljubivi, toliko smo se ovako da kažem lepo proveli, radili smo, ali stvarno su nas primili fantastično. I vodili vas na burek i tulumbe 100%. Uživali ste u svim specijalitetima u ostalom Turske. Da, ovo je bilo specifično njegova reakcija kada je bio ovde kod nas u Nišu. Tačno. Kao da je kod kuće. Kao da je kod kuće i u principu kad smo mi otišli tamo, ja sam onda shvatila zbog čega je to tako. Jer u principu smo videli da smo jako slični. A grad, njegov grad Sakar je meni jako liči na Niš, realno. Da smo pričali, idemo kroz neku ulicu Knjaževačka. Da, podsećena na delove Niša. Tamo smo se bavili malo ksenofobijom, imali smo prijem kod gradonačelnika, bili smo gosti u jednom selu koje je blizu grada, gde postoji neki glavni čovek koji je zadužen za celo selo, on je bio domaćin. Mislim, fantastično. Prelepi utisci, sigurno. Da. I šta se još dešavalo? Pretpostavljam da su još neki prateći projekti bili uz sve ove glavne, one malo veće. Sem ovih... Radionice konstantne u Nišu, ekipa koja ostane, onda ona radi, dok ostale ekipe su... Pa sad ne znam... Koji redom prosto vidimo, Zorana je sa drugaricom išla za Mađarsku, možda bi ona mogla o tome nešto da kaže. Pa da, kao što je Sanja rekla, mi smo se pre par dana vratile iz Mađarske, drugarica naša i moja, Selena Radojević i ja. Mi smo tamo učestvovali na trening kursu koji je bio na temu borbe protiv rasne diskriminacije, zapravo ksenofobije, islamofobije, romofobije i drugih vidova rasne diskriminacije. Ono što je bilo karakteristično za taj trening kurs jeste da smo mi sve učili kroz igru, znači nisu bila ona klasična predavanja. Radionice, pretpostavljam, interaktivne. Da, imali smo radionice na kojima smo radili i dragoceno iskustvo za nas to što smo mi na tim radionicama bili u situaciji da budemo manjina u određenim slučajima. Znači, svako od nas je bio kroz tu igru stavljen u situaciju da se nađe kao manjina u odnosu na neku većinu, tako da smo mogli da osetimo to kako je biti neprihvaćen ili teško prihvaćen u jednoj većini. Da, tako i lakše onda snaći se u situaciji. Apsolutno, da, jer smo na taj način mi bili ti koji smo osetili sve to i naučili na taj način, a onda naravno možemo i ta svoja iskustva preneti na druge i pokazati koliko je diskriminacija bilo kakve vrste štetno i koliko zapravo ne treba da postoji u civilizovanom društvu. Što se tih radionica, seminara, treninga tiče, gde su naši ljudi, naši mladi iz Kluba 018 prisutni,
Kako se to kasnije organizuje tokom predavanja? Kako se ta iskustva i sve ono stečeno znanje na tim radionicama prenosi dalje? Kako to u praksi može da bude primenjeno? Pa, otprilike sve ono što se nauči tokom različitih treninga, gledamo da iskoristimo, da kažem, ono, pod navodnicima, da se ta priča širi dalje, tako da tipa radimo trenutno projekat koji je podržan od strane Norveške ambasade, koji se zove Upoznaj svoje prava, i mladi su tu imali priliku da na jednom treningu uče o ljudskim pravima i kako upravo da ta svoja znanja prenose dalje. Tako da je sledeći neki korak da oni svoje samostalne radionice organizuju, jer su stekli ta neka određena znanja i veštine. I licence. Sigurno su licence tu prisutne. I oni će onda sami da organizuju za svoje vršnjake. Odlično. A sve to ćemo da dopunimo još jednim dodatnim treningom, a to je to da se očekuju nekoj vrlo skoroj budućnosti, da kažem, za možda nekih najviše mjesec dana. Imaće jedan kratki trening o tome kako koristiti neke kreativne sadržaje, odnosno kreativne kanale tipa fotografija, mediji, socijalne mreže. To je Luka ekspert. Da, on će nam otkriti te detalje kasnije. Da se prosto ljudska prava promovišu i na taj način. Tako da... Prava stvar, u stvari, kanalisati sve to i usmeriti ka javnosti, ali široj javnosti. To vam je sjajan projekat. Zaista, pored svih ovih koje radite, stvarno se radujem uvek kada dođete da nam govorite o svemu ovome, jer definitivno se kvalitetne stvari dešavaju ovde kod nas i omladina, čiji ste vi predstavnici, je i tekako edukovana oko svih problema na koje svi nailazimo, ali vi imate ta neka rešenja vrlo praktična. Da, mnogo lakši pristup problemu, to je važno. Sad recimo u Makedoniji, kad smo bili, to Tamara može da vam kaže, isto smo radili kako promovisati volonterizam, ali kroz kratke klipove ili filmove. Da čujemo? Pa, dakle... Kako je to moguće? Da. Kao što je Sanja pomenula, tih 7 dana u Makedoniji smo se trudili da kroz neki kratak film ili klip prikažemo šta volonterizam zapravo jeste i da privučemo što veći broj mladih ljudi da se oni uključe u tako nešto. Tako da su radionice uglavnom bile vezane za to. Prvo smo mi malo naučili kako se tačno snima film, kako da namontiramo materijal posle. I onda smo imali određen period za koji smo mi sami trebali da napravimo scenario, da odredimo neke kostime i da u tom kratkom filmu prikažemo šta je volonterizam za to. Znači, kratko, efektno i jasno. Da. E pa, kolega Luka, da li možemo tebe da obavežemo da za narednu nedelju nam obezbediš te snimke, da opet dođete lepo kod nas u goste i da onda prokomentarišemo to. Naravno, ja sam u ovoj organizaciji između ostalog i zadužen za snimanje, tako da... Baš se pitamo zašto. Hvala na to. Svaki put kad prosto organizacija organizuje neko dešavanje, neku akciju, ja sam tu zadužen da snimim, jer mislim da je vrlo bitno da se... To što mi radimo vidi, evo, i na televiziji i na drugim, znači, medijima, prosto šta se tu dešava i šta se tu radi, to treba prosto pokazati drugima i onda... Sigurno, a ti imaš jednostavno to radno iskustvo, jer si odavde iz ove kuće naš kolega, tako da znaš i značaj upravo puštenih snimaka u javnost, gde tvoji prijatelji iz kluba 018, kada sve to završite i upakujete, kako mi to kažemo, pošaljemo u svet, jer će stići do ljudi zaista i do šireg, onako globalno, da se zaokruži apsolutno cela priča. Znači, dogovoreno, Luka, naredne nedelje, klub 018, again. Možemo svaki nedelje, da.
Naravno, naravno, s obzirom na to da imate izuzetno kvalitetno funkcionisanje na dobrobit svih nas, pre svega u stvari naše budućnosti, naših mladih ljudi. To je ono što se nama jako dopada i zato Robert i ja volimo kad nam dođete u goste, jer uvek nešto lepo čujemo od vas i onda su samim tim problemi koji se obrađuju manji i rešivi. To je ono što je bitno.